Opština Stara Pazova i Agencija za bezbjednost saobraćaja Srbije već duži niz godina organizuje takmičenje za najmlađe učesnike u saobraćaju. Takmičenje Pažljivkova smotra održano je u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, gde su se takmičili svi predškolci i učenici prvog i drugog razreda osnovne škole naše opštine. Šta su najmlađi učesnici u saobraćaju naučili tokom ovog takmičenja? Naučio sam sve stvari da o pažljivku, da mora da se stane kada je crveno, da može da se ide kad je zeleno. Kad prelazimo u ulicu, pogledamo levo, desno, opet levo, malo osušujemo. Ide da se stignu da možemo da pređemo u ulicu. Naučila sam da ne smemo prolaziti kad je crveno svetlo. Kroz realizaciju svake od faza projekta, deca su pokazivala zavidna znanja u poznavanju pravila za bezbedno učešće dece u saobraćaju. Koliko je značajno ovo takmičenje? Jako je značajno, zato što upoznavanjem propisa i snalaženja u saobraćaju, na neki način smo sigurni i mi za njih kad budu krenuli u školu i sve ostalo što može da se desi u tom putu, da budemo sigurni. Deca od najranijeg uzrasta treba da znaju osnovna ponašanja u bezbednosti u saobraćaju, da li kada skreću levo treba da pruže ruku, šta znači kada su parkirana vozila da tuda ne smiju da prolaze. Nažalost, svedoci smo da se svakodnevno dešavaju saobraćajne nesreće širom Srbije, tako da je ovde akcenat na baš maloj deci. Mi u Staroj Pazovi srećom nemamo poginule dece, tako da znam da Agencija za bezbednost saobraćaja ima svoj neki višegodišnji plan, a to je vizija nula poginule dece u Srbiji. Nažalost, do sada nismo uspeli to da ostvarimo, ali kroz ovakve akcije idemo ka tome. Cilj ovog projekta je da se podigne svest o bezbednosti saobraćaja, a posebno dece kao najmlađih učesnika u saobraćaju.